Gospodine Milićeviću, u skladu sa članom 287. našeg Poslovnika, nama poslaničkoj grupi SRS potrebne su neke informacije i neka obaveštenja, a potpuno sam siguran da te informacije i obaveštenja su potrebna svim poslanicima u Narodnoj skupštini, jer osim onog posla koji rade u ovoj sali, oni u svojstvu narodnog poslanika se pojavljuju na drugim javnim mestima i vrlo često su u prilici da im se građani obrate sa nekim pitanjem, jer prosto javnost smatra da ako je neko narodni poslanik, on sve zna šta se dešava u našoj državi. I to interesovanje publike posebno dolazi do izražaja kada u dnevniku ili u nekoj televizijskoj emisiji budu u situaciji da vide da se organizuje neka svečanost povodom otvaranja nekih radova ili neka svečanost povodom završetka nekih radova, pa da li su u pitanju ulice, putevi, podvožnjaci, nadvožnjaci, mostovi, autoput, klinički centri, zgrade. Jednostavno, to mami pažnju javnosti. Naravno, svi vole kada se neki objekat završi, jer odmah računaju da postoji neka funkcionalna korist. Da objekat može da se koristi, da put može da se koristi. I ja sam potpuno siguran da niko u ovoj zemlji nema ništa protiv toga da se Srbija gradi, izgrađuje, dograđuje, renovira, da to bude i lepše i bolje, da može i brže i jače da se ide putevima. Jednostavno, civilizacija traži da se te stvari dešavaju. E, meni su potrebne informacije i obaveštenja pre svega od Ministarstva saobraćaja i građevine. Zašto? Malo, pa vidimo sliku, otvara se neko gradilište. Međutim, mi svi moramo da poštujemo Ustav i zakone. Da li to gradilište ima građevinsku dozvolu? Ko prođe pored gradilišta može da vidi onu tablu na kojoj pišu oni osnovni podaci u skladu sa zakonom. E sad, da li je to tačno ili nije tačno, pitanje je. Kada se završi navodno neki objekat ili neka deonica, organizuje se opet neko svečano otvaranje, ali nikad ne dobijamo odgovor na pitanje da li postoji upotrebna dozvola. Recimo, ako se otvori neka deonica puta, pa ta deonica nema upotrebnu dozvolu, pa ne daj Bože se desi nešto, neko treba da snosi odgovornost. Ja samo da vas podsjećam, prema propisima Republike Srbije o putevima, ako vi vozite nekim putem, upadnete kolima u neku rupu, štetu treba da vam naknadi nadležni državni organ, odnosno javno preduzeće. Kako čovek da to ostvari ukoliko ne zna da li postoji upotrebna dozvola ili ne postoji upotrebna dozvola? Da li je izvršen tehnički prijem, da li nije izvršen tehnički prijem? Nažalost, mnoge građevinske firme koje su gradile Srbiju, čitave blokove, čitava naselja, više ne postoje. Već 10-15 godina to je otišlo u stečaj. Pojavile su se neke nove firme. I kada se pogleda Novi Beograd, više gotovo da nema ni jedne firme koja je napravila Novi Beograd. A objekti i dalje stoje. Nama se dešava situacija da se završi neki objekat i posle nekog vremena se utvrdi da, bez obzira da li ima ili nema upotrebnu dozvolu, da taj objekat nije u onoj funkciji, nije onih performansi kako to treba da bude. Mi ne znamo da li je to obuhvaćeno garantnim rokom. Da li nije obuhvaćeno garantnim rokom? Mi imamo paradoksalnu situaciju da se na nekoj deonici puta organizuje proslava, svečanost, najviši državni funkcioneri dođu na svečano otvaranje i posle 10 dana krenu novinski tekstovi, nova deonica, a otvaraju se neke nove rupe. Pa onda mi nismo odgovori, te ovaj je odgovoran, te ovaj nije odgovoran. Mi moramo da dobijamo te informacije. Da li ovi objekti koji se otvaraju ili koji ne počinje izgradnja, imaju tehničku dokumentaciju, imaju građevinsku dozvolu? Da li ovi objekti koji se završavaju, svečano puštaju u promet,
da li oni imaju upotrebnu dozvolu. Zahvaljujem. Koga sutra... Hvala.